bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moj večerašnji gost je Nemanja Šarović, predsednik pokreta Ljubav, vera, nada. Dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu. Hvala što govorite za emisiju Bez ustručavanja. Idemo odmah na najaktualniju temu, to je ovaj francusko-nemački plan, da vidimo vaše viđenje celokupnog ovog procesa od 27. februara, kada smo imali objavu i usmeni pristanak predsednika na taj plan, kao i reakcija naše javnosti. Pre svega mislim da stvari uvek treba nazvati pravim imenom. I to što oni kažu francusko-nemački plan, to je suštinski francusko-nemački ultimatum. Jer nije to nešto što je nama ponuđeno, pa mi da kažemo evo da vidimo da li nam to ne odgovara ili nam odgovara. Znači, ne radi se tu o situaciji da vi sad odete u prodavnicu pa gledate da li vam se nešto sviđa da kupite. Već se ovde radi o tome da je neko rekao, ako ne kupiš kod mene, onda ćeš trpeti takve i takve posledice. Znate, to je 90-ih se tako, na primjer, u pojedinim delovima Beograda to se zvalo prodavanje cigle. Kad neko dođe i kaže, me hoćeš da kupiš ciglu, vi kažete neću, onda uzme tu ciglu pa me zafrljači u šofer šajbnu. E, to je suština i ovoga predloga, znači iste takve predloge ste dobijali i za prodaju cigle. Srbija je suočena sa izborom da sa jedne strane praktično prizna nezavisno Kosovo, bez obzira na to što Aleksandar Vučić nikada neće reći ja sam potpisao priznanje i nikada neće reći ja sam izdajnik. To se od njega naravno i ne očekuje, ali ako ste čitali, ja siguran sam da jeste taj ultimatum, tamo stoji da se Srbija obavezuje da će uspostaviti dobrosusedske odnose sa Kosovom, da će garantovati teritorijalni integritet Kosova, da će uspostaviti odnose sa Kosovom na principima koji su navedeni u povelji Ujedinjenih nacija, da će priznati Kosovu pravo na samoopredeljenje i otcepljenje, obavezuje se da neće nastupati bilo gde, na bilo kom forumu, u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji u ime Kosova. I kako sad to nazvati drugačije nego priznanje druge države? Znate, Aleksandar Vučić tu pokušava da se izvuče. I on kaže, mi nikad nećemo prihvatiti ulazak, odnosno nećemo potpisati ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Da bi vaši gledaoci znali, Aleksandar Vučić i Srbija se apsolutno ne pitaju da li će Kosovo postati član Ujedinjenih nacija, pitaju se pre svega stalne članice Saveta bezbednosti, za nas najvažnije Kina i Rusija, jer da nije bilo kontinuirane podrške Ruske federacije i Republike Kine, Narodne Republike Kine, možda bi se to i do sada dogodilo. Čemu, da kažem, sve to? I možda mnogo bolje pitanje, ako se mi odreknemo Kosova, ako garantujemo teritorijalni integritet, suverenitet, priznamo im pravo na samoopredeljenje, prepuštene su praktično sve odlike državnosti, a šta nas onda briga šta će biti sa Kosovom? Vi zamislite situaciju da vama u vaš stan, u vašu kuću upadne neko na silu, natera vas da mu priznate pravo da se upiše u katastarske knjige. A onda vi kao razmišljate da li će on sad tu nešto da zida, da li će da sređuje taj stan ili kuću ili će da je zapali. Ako više nije vaša, onda to više nije ni pitanje za vas. Prema tome, ja apsolutno nemam dilemu šta je dobro uraditi i nema u čitavoj istoriji, nema ni jedne države koja se dobrovoljno odrekla dela svoje teritorije. Pogotovo države za koju njen predsednik kaže da je ekonomski tigar i države za koju njen predsednik kaže da nikada nije imala jaču vojsku. Znate, e sad, šta je to što mi dobijamo sa druge strane? Ne dobijamo ništa. Ljudi, 2013. godine je potpisan Briselski sporazum. Tada su Aleksandar Vučić i Marko Đurić i kompanija
se javili slavodobitno iz Brisela i rekli kako je to velika pobjeda za Srbiju, kako je formirana zajednica srpskih opština, kako će imati, ne znam, svoju zastavu, grb i himnu i tako dalje. Za 10 godina Aleksandar Vučić je ispunio sve ono što je potpisao i mnogo više od toga. A jednu jedinu stvar koju je trebala da ispuni suprotna strana, pod garancijama Evropske unije, nije ispunjen. I sada smo došli u situaciju da 10 godina kasnije ponovo pregovaramo i da je ponovo na stolu ista stvar. To je nešto što je apsurdno. Znači, ponovo mi treba da damo nešto, odnosno sad praktično priznanje, da bi oni formirali nevladinu organizaciju koja se zove Zajednica srpskih opština. Znači, ne da je prodaja cigle, o čemu smo malo prepričali, nego vam prodaje ciglu, pa posle nedelju dana kaže pa ćeš opet da kupiš ovu istu ciglu. Jednostavno nema kraja. Imam nekoliko pitanja iz ovog vašeg uvodnog izlaganja, a to je ko je i zašto Srbiju doveo u poziciju uzmi ili ostavi? Dakle, Aleksandar Vučić priča o prijateljima sa zapada, sa istoka, sa bliskog istoka, iz regiona i odjednom od septembra do februara, verovatno se pregovaralo, on kaže na 6 kucanih strana da je dao neke primedbe, naravno naša država, ne on, ali opet smo došli u poziciju uzmi ili ostavi. Šta to govori o međunarodnom statusu našem i šta to govori o našem odnosu prema onima koji su došli, a to je predsjednik Evropske unije, Amerike i 3 velike sile? Ja ću vas podsjetiti da je 22. ili 23. novembra, znači 22. i 23. novembar, nisam siguran, održana sednica Saveta za nacionalnu bezbednost, na kojoj je tema bio taj u to vreme francusko-nemački plan, non-paper, kako ga je Vučić nazivao, i tada je jednoglasno odbačen. Doneta je zvanična odluka. Pre toga Aleksandar Vučić čak nije hteo ni u ruke da ga uzme, toliko je ljud bio i toliko je bio opasan i on je njima tamo odbrusio. Je li istina to sve? Šta se desilo nakon toga? Nakon toga nijedan državni organ nije doneo bilo kakvu drugu formalnu odluku, ali je Vučić krenuo to da polako prihvata i primenjuje, pa kad ga pitate i kad su ga pitali nakon tog 27. februara, da li ste prihvatili, on kaže nisam odbio. Šta to znači? Pa to znači da je prihvatio i to ste čuli i od Escobara, to ste čuli i od Kristofera Hila koji je pravi predsednik Srbije, to ste čuli i od Borelja, to ste čuli i od Lajčaka, dakle da nema više govora o tome. Sada se govori samo o tome kako će to biti sprovedeno u delu. Pitali ste, da se vratim na to, ko nas je doveo u tu situaciju? Doveo nas je onaj ko za sebe kaže da je učestvovao na više od 300 pregovora, da on jedini sve zna, da niko drugi nije bio toliko, da je on najpametniji, da je on izvojavao sve te pobede i ovo je rezultat njegovih pobeda. Sada je đavo došao po svoje i sada je, da kažem, teško dalje lagati narod. I pokazalo se da Srbija zapravo nema nikakvih prijatelja. Pre nekoliko dana je obeležena je godišnica smrti Slobodana Miloševića. Obeležena je dan kasnije godišnjica smrti Zorana Đinđića. I evo ako pogledamo sad, nakon 20 godina praktično od tih događaja i 23 godine od petooktobarske revolucije, nas su ubeđivali tada da je problem u nedemokratskom režimu Slobodana Miloševića. Došao je 5. oktobar, pobedili su oni koje je želeo Zapad da vidi na vlasti. Odnos prema Srbiji, odnos prema srpskom narodu, odnos prema našim interesima, ne da se nije promenio na bolje, nego se promenio na gore. Jer oni su i Miloševiću garantovali rezolucijom Saveta bezbednosti 1244 suverenitet i teritorijalni integritet Srbije nad Kosovom i Metohijom. Pa je onda za vreme demokratskih režima došlo i do proglašenja, jednostranog proglašenja nezavisnosti bez ikakvih referenduma.
Pazite, to je opet nezapamćeno, pa ako se govori o pravu na samoopredeljenje, a ko se to i gde i kad samoopredelio? Nije nikada niko. Drugo, pravo na samoopredeljenje se odnosi na države koje su bile kolonije upravo tih zapadnih zemalja koje nama otimaju Kosovo i Metohiju. I Belgije, i Francuske, i Holandije, i Nemačke, i Italije, i Španije, tih zapadnih država. Dakle, vi vidite da nema iskrenosti u odnosu Zapada prema Srbiji i da koliko god uslova da ispunimo, uvek sledi novi i uvek sledi teži. I ako sad prihvatimo, ja želim da vaši gledaoci znaju, ovde se ne odlučuje samo o Kosovu i Metohiji. Ovde se odlučuje da li imamo državu ili ne. Jer ako se odreknemo dela svoje teritorije, ako se odreknemo 100.000 živih ljudi, kakva je to država? Ko će nas onda poštovati? Kakav će Srbija imati kredibilitet u međunarodnim odnosima? Ne samo kod naših neprijatelja koji nam otimaju parče državne teritorije, nego i kod prijateljskih zemalja nećemo imati apsolutno nikakav. I drugo, ako taj najteži ultimatum prihvatimo, pa zar mislite da neće doći novi? Da neće biti ponovnog aktiviranja projekta Jadar, odnosno projekta Jadar i eksploatacije litijuma od strane Rio Tinta? Da neće biti uvođenja sankcija Ruskoj federaciji? Da se neće nastaviti pljačkaška privatizacija? Ode onda i EPS na doboš. Pa Vučić je rekao da mi nemamo pametne ljude koji mogu da rukovode elektroprivredom Srbije. To govori, evo samo da završim, to govori o tome kakav je kvalitet tih 700-800 hiljada ljudi u Srpskoj naprednoj stranci. Ako je Vučić jedini koji vodi spoljnu politiku, koji vodi Narodnu banku, koji vodi pregovore, koji vodi Fudbalski savez, koji vodi sve, pa znači da je sve ostalo skup potpuno nesposobnih kretena koji nisu sposobni ni za šta, apsolutno ni za šta. Da, ovo ste dobro primetili, Vučić pregovara od 2012. I to nije ono što ja kažem, to je ono što kaže Aleksandar Vučić. Da. Znate, gde je Ana Brnabić? Imamo li mi predsednika Vlade Republike Srbije? Pa nju manje viđamo nego Zagorku Dolovac. Dotle je došlo. Dakle, Aleksandar Vučić je uništio sve što se uništiti moglo u ovoj državi i jedino što mu je bitno je opstanak na vlasti. I to je možda još deo odgovora na to vaše pitanje. Zašto smo u ovoj situaciji? Zato što Aleksandar Vučić nije gledao da napravi nacionalni konsenzus oko bilo kog pitanja, već vlada na podelama, vlada na mržnji, vlada na kopanju rovova po svim pitanjima. Bez obzira da li je Fudbalski savez, da li je politika, da li je Kosovo i Metohija, da li je tužilaštvo u Srbiji, taj čovek jedino zna da stvara sukobe. I on, kada je razgovarao, kada je pregovarao, on nikada nije težio tome da se ostvari neki interes Srbije, nego da on ima podršku Zapada. I vi vidite da je sada ta podrška jača nego ikada što je bila. Ne zanima Zapad, kad se priča o zapadnim vrednostima, evropskim vrednostima. Ljudi, imali slobode medija u Srbiji? Nema. Imali slobode govora? Nema. Da li je bilo ko od kriminalaca u zatvoru? Nije svi pušteni na slobodu. Nijedan nije osuđen. Nijedan. Da li Evropska unija to zamera ili Zapad? Ne. Dogod on ispunjava ono što njima treba. Francuzi kažu, mi hoćemo metro, vredi 2-3 milijarde, ajde da potpišemo za 8 milijarde. Kaže, nema problema. Kinezi, autoputevi, nema problema. Turska hoće to i to. Kogod je nešto tražio, on je dobio. I vi vidite da zapravo ti koje Vučić naziva velikim prijateljima su najveći neprijatelji naše države. Jer Edi Rama, koga Aleksandar Vučić zove brat Rama, je rekao otvoreno i nikakve reakcije naše države nije bilo, da nakon procesa normalizacije odnosa između Srbije i Kosova treba da dođe do stvaranja Velike Albanije i ujedinjenja Kosova i Albanije. Da li je to neko osudio od državnih organa Republike Srbije? Nije niko. Recep Tayyip Erdogan, koji otvoreno kaže radit ćemo sve
na nezavisnosti Kosova, koji naoružava Kosovo. A onda Vučić kaže, naš veliki prijatelj. Nisu to naši prijatelji. Prijatelji su oni koji vam pomažu. I u životu, i u međudržavnom životu. Ne može vam biti prijatelj onaj ko vam lupi šamar svaki put kad vas vidi. Onaj koji vam krade iz bašte, onaj koji vam obija stan, onaj koji vam izbuši gumu na kolima. Zapad je taj koji sve to radi. Hajmo sada, ako smo već analizirali zašto je uzmi ili ostavi situacija, hajmo da vidimo da li je Srbija u situaciji da kaže ne ili da kaže da. Znamo, istorijska neka zakonomernost je bila koji god smo sporazum odbili, dočekao nas je gori. Eventualno možemo se sporiti oko plana kontakt grupe i Daytona 94-95, ali opet, ajmo ovo, ima li Srbija snage da kaže ne? Odnosno, koje su posledice našeg ne ili našeg da? Pre svega nije tačna, ja mislim, ni ta teza da smo uvek, da kažem, ako smo odbili neki sporazum, dočekali loši. U Daytonu je Srbiji nuđeno da potpiše da će na Kosovu i Metohiji biti organizovan referendum nakon 3 godine i da će oni samostalno odlučiti da li će biti nezavisni ili ne. U Rambujevu, pardon. Da je Srbija to prihvatila, pa ona bi ostala bez Kosova i Metohije davnih dana. Prema tome, to nije bio bolji plan. I nije tačno da mi nemamo mogućnost da odbijemo. Ajde da krenemo svi od sebe. Da li biste vi prihvatili takav plan? Mogu li ja da uđem u vaš stan da ga vi prepišete meni? I da ja obećam da ću vam biti dobar prijatelj. Da li ćete to uraditi? Ako je to retoričko pitanje, ja nisam video taj stav u Rambujevu. Ali dozvolite, da li biste vi se odrekli svoje žene, svog deteta, svoje njive? Naravno da ne biste. A nemojte onda ljudi ostavljati ni te Srbe na Kosovu i Metohiji na cedilju. Da li je Srbija država u kojoj će svakom ko je nastran biti obezbeđena nekakva imaginarna prava, u kojoj će kučići i mačići imati više prava nego naši sunarodnici na Kosovu i Metohiji? Da li su to ljudi ili je u potpunosti izvršena njihova dehumanizacija? Imaju li oni neka prava? Oni nemaju slobodu kretanja, oni strepe svakodnevno za živote svoje dece, svojih najmilijih, ali su i dalje tamo. Da bi ih onda prozivala na Pinku Jovana Jeremić da su to bitange koje su prodale. Ne, te bitange koje su prodale zemlju, to su ove bitange iz Srpske napredne stranke. A običan naš narod koji tamo živi, živi teško. Znate li koliko je izjava Aleksandra Vučića da Srbija godišnje ulaže 900 miliona evra na Kosovu? Koliko je izazvala nezadovoljstvo dole među običnim ljudima? Lavinu. Jer ljudi nisu glupi. Oni kažu, pa čovječe, je li moguće na 100.000 Srba 900 miliona evra? Pa to je 9.000 evra godišnje po glavi stanovnika. Zamislite porodicu po 4-5 članova, tamo, hvala Bogu, se još uvek rađaju deca, pa s 5 članova domaćinstva 45.000 evra godišnje. Oni bi živeli kao bogovi, ne bi im više ništa drugo ni trebalo. Ali je suština da taj novac ne dolazi do tih ljudi, nego dolazi do ovih prevaranata iz Srpske liste, koji su i u ministarstvu Kosova i koji crpe pare iz ministarstava iz Srbije, crpe odande i rade duple projekte. I tako vam je na nivou opština. Isti čovek, predsednik opštine po sistemu Republike Kosovo i po sistemu Republike Srbije, gde nisu pravi predsednici opština, nego su privremeni organi. Dolaze pare, rade jedan put, ukradu pola i na tome, ali onda naplate sa dve strane. I to svi znaju. Ali se ništa ne radi protiv toga. Ogromna je pljačka. Ogromno je nezadovoljstvo. Srbi na Kosovu i Metohiji su posvađani, razočarani, uništeno je to jedinstvo. Niko se dole ne plaši Albanaca. Mi se plaše pre svega kriminalaca i Srpske liste, Milana Radojičića, Zvonka Veselinovića, njihovih batinaša. Setite se kad je išao Vučić da objašnjava
Briselski sporazum. Ponišao s nekoliko stotina huligana oko sebe. A on više dole ne ide čak. I tada mu je narod vikao izde, izde. Nego sakrije u kasarnu u Raški, pa oni puštaju u kasarnu onoga za koga on kaže da može. Pa čak mu je onaj bivši policajac Republike Kosovo, koga je odlikovao, rekao ako se sklone barikade, lovit će nas ko zečev. A Vučić je rekao, neće, mi vam garantujemo bezbednost. Jel hapse Srbe kao zečeve prethodnih nedelja na Kosovu i Metohiji za ratne zločine za koje ih nisu hapsili prethodnih 20 ili 30 godina? Hapse. Dakle, to je cena kocke. Oni mi i sam rekao, radili smo na ovome, pristali ste da idete za mnom. Može li se bilo ko kockati sa tuđim životima? Pa. Ja mislim da ne može. Pristali su na to. Ko je pristao? Pa mislim ljudi koji su krenuli tim putem. Da idu u te institucije, da oni su naterani u te uniformu, da se kandiduju na za tu listu i tako dalje. Da. Oni su naterani u te institucije. Srbi na Kosovu i Metohiji žive pod okupacijom i oni nemaju taj luksuz i mogućnost da svojoj državi okrenu leđa. I kada vam kao predstavnik države dođe Aleksandar Vučić i kaže vi ovo morate da uradite, onda oni to jadni urade. Iako je bilo velikog nezadovoljstva. I vi to znate, to je bilo očigledno i to nezadovoljstvo je pokazano javno. Ali dovedeni su u tu situaciju. Dobro, najgore je ponašanje države. To je, pazite, kao da neko kaže, države, kao je... da neko kaže, zaslužili su ljudi u Zrenjaninu da nemaju vodu. Jer su radili ono što im je njihova država rekla. Krenuli ste tim putem. Što ste krenuli tim putem? Što živite u Zrenjaninu, što se niste ocelili negde? Pa pili vodu ako vam se pije voda. Da sam surov, rekao bih, ali vi ste konstantno to... glasate za ovu vlast i ne trebate da imate vodu, ova vlast vam nikad neće isporučiti vodu. Tako je. Znači, žao mi je ljudi koji ne glasaju ili ne glasaju za ovu vlast, oni su nevine žrtve, a ovi su saučesnici. Žrtve su svi. Apsolutno, a žrtve smo zapravo jer svi. Jer su i ovi koji su glasali zato što su obmanuti. I zato je Vučiću bila bitna apsolutna kontrola svih medija. Onda radi dobro. Pa Vučić se ne bi plašio ni jednog duela. Vučić 11 godina nije bio ni na jednom duelu, osim sa Jelenom Karleušom i Nadom Macurom. I osim što sedne onaj studio sa onim isprepadanim Stanojevićem. Jelena Milić je napustila studio. Jeste, eto, Jelena Milić, tako je naš studija u ambasadorsku stolicu. Tako je. Prema tome sve je tu jasno, on je kukavica. Nema veće kukavice u Srbiji. Da li se uplašio onoga što su mu rekli, a rekli su mu tri puta, koje su posljedice srpskog ne? A koje su posljedice? Pa ne znam, on je rekao, jasno mi je navedeno kakve će posljedice biti, da nema investicija, da nema privrednog rasta, itd., itd. Ljudi, nedavno je Kontinentalu dato 140.000 evra po radnom mestu za otvaranje fabrike. 140.000 evra. To ne znači da su Srbi jeftina radna snaga. To znači da su besplatna radna snaga u narednih 30 godina. I to sa dobrom platom 900 i nešto evra. Prema tome, kad se podeli tih 140.000 evra, znači narednih 30 godina može se prima plata. Ljudi, da imaju bilo gde drugo na planeti takve uslove, oni bi došli. Zar vi zaista mislite da neko sa zapada, kad dolazi da investira u Srbiju, da je došao iz ljubavi? Oni dođu zato što dobijaju ogromne subvencije koje nisu ekonomski opravdane. Oni dolaze jer dobijaju besplatno zemljište. Oni dolaze zato što ne plaćaju doprinos. Zamislite procvat Srbije. Kada bi neko došao vama i rekao, imam 140.000 evra, otvorite privatnu lekarsku ordinaciju. Ili kada bi ovde za 10 zaposlenih u KTV televiziji, ne znam koliko ih imate, ali za 10, na primjer, rekao je 1.400.000 evra. Da li bi to za vas bilo dobro? Naravno da bi. Zamislite kad bi nekom pekaru dao 140.000 evra. Ili seljaku koji obrađuje zemlju. Ili nekome ko želi da krene sa tovom junadi 140.000 evra.
mnogo bi se toga moglo uraditi. Prema tome, ta ucena sa investitorima jednostavno ne pije vodu. I druga možda bitnija stvar. Ako mi sad kažemo, moramo da se odreknemo 100.000 živih ljudi, svetinja, istorije, da ne bi otišli investitori. Pa ljudi sutra će reći, hoćemo još 50.000, hoćemo danak u krvi. Ili da kažu, hoćemo pravo prve bračne noći, da ne odu investitori. Ćemo i to da uvedemo u fabrikama. Nema kraja. Bio ovo prvi deo emisije Bez ustručavanja. Ostanite sa nama i posle reklama. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja. Preko puta mene Nemanja Šarović, predsjednik pokreta Ljubav, vera, nada. Rekli smo, ako kažemo ne, šta je Vučić rekao, ali ako kaže da, ima li izvlačenja? Vi ste rekli, jedino mu preostaje sada da se izvlači. Postoji li neka pravna, politička, medijska gimnastika kojom on može ovo da provuče kroz državne institucije, da ovo prođe skupštinu, referendum, da se implementira? Jer ovo neće se samo implementirati na teritoriji Kosova, ovo treba Srbija da prihvati. Da. Vi vidite da Vučić sa jedne strane je potpuno ukinuo sednice Narodne skupštine i da sve ovo vreme nema sednica jer on ne želi da se čuje bilo kakav drugi glas, da se čuje glas nekog protivljenja. Što se tiče televizije N1 i Nova S, tu postoji apsolutno sadejstvo sa Pinkom i sa Happy-om, sa RTS-om, s Prvom, s B92. Jedni objašnjavaju iz svog ugla zašto ovo mora da se uradi, drugi objašnjavaju iz svog ugla zašto to mora da se uradi. Tu je negde zanimljivo da je sad čak došlo do neke razmene kadrova. I vidite, na primer, Marinika Tepić, Dragan Đilas, Borko Stefanović, ne znam, Pavle Grbović, oni koji su bili radoviđeni gosti i koji su redovno gostovali na N1 i na Novoj S, sada su se preselili na Prvu, sad se preselili na Pink, sad vi imate pre nekoliko dana i veliki intervju Dragana Đilasa, uvaženog gospodina Đilasa u Informeru. Znate, sad više nije Đitler, sad više nije lopov, sad više nije ukrao 619 miliona evra, a oni koji su bili redovni na Pinku i Happy-u, govorim pre svega o Bošku Obradoviću, o Milici Stamenkovski, o Milošu Jovanoviću, jesam rekao, jesam svu troje, sad su se oni preselili malo na Novu S i na N1. Dakle, ne znam da li ste čuli ono ko je najveći gubitnik u 2022. godini? Ne, ko? Dragan Đilas. Imao 619 miliona evra, a sad je samo gospodin Đilas. E to je, znate, narod je to primetio. Narod je to primetio. I ja sam baš gledao juče gostovanje Marinike Tepić nakon susreta sa Miroslavom Lajčakom. I ona kaže, imamo, ne znam da li ste vi gledali, kaže, imamo tri dobre vesti za Srbiju. Šta im je rekao Lajčak? Koja je prva dobra vest? Pa kaže, eto, on se saglasio i kaže, založit će se za inicijativu koju je podneo SSP da se biraju poslanici za Evropski parlament iz Srbije pre nego što Srbija se priključi Evropskoj uniji, što će biti nikad. Naravno da ne mogu da budu pravi poslanici i da tamo glasuju bilo čemu, ali da budu u statusu posmatrača. Pazite, saglasio se Lajčak sa inicijativom. Znači, i da neka dođe do realizacije, to apsolutno ne znači ništa. Hoćemo zbog toga dati Kosovo i Metohiju. Druga dobra vest je, kaže, oni su insistirali, Dragan Đilas i Marinika Tepić su insistirali da Srbija uđe u Evropsku uniju 2030. godine. Ovo je do sad najdalji datum koji smo dobijali, nekada je bilo 2005. pa 7. pa 12. pa 17. pa 25. sad je 2030. Kaže, nema nikakvih garancija, ali postoji dobro raspoloženje Miroslava Lajčaka. Ljudi, zbog dobrog raspoloženja Miroslava Lajčaka da uđemo 2030. treba da se odreknemo najvrednijeg dela državne teritorije. I treća dobra vest je bila
kaže, što se tiče onog najspornijeg člana 4, iako on nije najsporniji, gde se kaže da Srbija ne sme da se protivi prijemu Kosova u bilo koju organizaciju, pa ni Ujedinjene nacije, a ona kaže, a mi smo tražili da ne bude da ne smemo da se protivimo, nego da ne smeju da agituju na bilo koji način, a da sme Srbija da zadrži svoj stav pa da bude ili neutralna na glasanju ili da glasa protiv. Ljudi, pa je li to? A emisiju je počela tako što kaže, evo, da ne misle ljudi da Evropska unija samo traži, a da mi ništa ne dobijamo. I onda iznela ova tri velika dostignuća kao nešto što je Srbija dobila, odnosno što će Srbija dobiti. Dobro, kad vidite Mariniku Tepić u tom Marko Đurić modu, vi biste joj rekli šta? Pa ja bih rekao pre svega da treba da je bude sramota što je obmanjivala građane Srbije, da je nekakva opozicija. Jer meni njenih 3-0 liči na ono Marka Đurića 5-0, mislim, pa, ovo je... Ali to je ista priča, to je ista mantra. I vi ako ne vidite, došlo je do potpunog usaglašavanja stavova između Srpske napredne stranke, SSP-a, Socijalističke partije Srbije, ajde da kažem. I vama aktivno, i Borko Stefanović, i Pavle Grbović, i Zelenović, i oni otvoreno agituju da se Srbija odrekne dela teritorije, da uđe u NATO pakt i ne znam nija šta. Oni to više i ne kriju. Jer, ovo je vaš deo odgovora na moje pitanje, kako će se Vučić izvući. Znači, oni će mu pomoći u ovoj gimnastici. Naravno, oni mu apsolutno pomažu da to predstave narodu kao neku veliku pobedu. I upravo juče, i to je stav, zvaničan stav SSP-a, oni kažu, pa sporazum je takav da ga ne možemo prihvatiti, ali ne smemo ga ni odbiti. Da li vas to podsjeća na ono Vučićevo, jeste prihvatili sporazum, on kaže, nisam ga odbio. To je ista mantra, apsolutno ista mantra. Dakle, Zapad sad angažuje sve ljude, one drugi taj ešalon koji planira za narednu vladu, da podrže ovo kako bi umirili Srbiju. Zato kažu, evo, dobit ćete železnicu od Beograda do Niša. Pa imali smo je pre 100 godina, ali niko nije prodavao delove teritorije. Ljudi, hoćemo zbog brzog voza od Beograda do Niša da se odreknemo Kosova i Metohije. Pa sutra onda zbog neke druge pruge ćemo se odreći Raške, Vojvodine. Istini za volju, Srbija je pravila tu prugu upravo kad nije imala Kosovo i Metohiju u svom sastavu. Istina radi, mi se tada ničega nismo odricali. Pa. I mi smo to radili iz sobstvenih sredstava i nismo nikome dugovali ništa. Nema, besplatan sir postoji samo u Mišolovci. I ako ćemo da govorimo o vrednosti Kosova i Metohije, vi znate da je to 13-14% državne teritorije, ali se 85% resursa rudnih nalazi na teritoriji Kosova i Metohije. Ja mislim čak da mi i ne znamo do kraja šta se sve tamo nalazi i siguran sam da Zapad to zna bolje od nas i da oni nisu slučajno bacili oko Ajmo na tu teritoriju. Ajmo oko Vučićeve gimnastike. Dakle, kažete da ova četvrta tačka nije najspornija. Pa naravno da nije. Šta je najspornije? Pa najspornije je to što treba da garantujemo teritorijalni integritet Kosova. To što treba da uspostavimo odnose na osnovu principa koji su navedeni u povelji Ujedinjenih nacija. Pa šta je to ako nisu odnosi između dve države? To što priznajemo sva njihova dokumenta i tablice i diplome i lične karte i pasoše. To smo do sad priznali. Sve. Pa isto smo priznali. Pa nismo ništa priznavali. Nismo priznavali. Lične karte smo priznavali. Oni su dobijali, oni i dalje dobijaju, na primjer, na kola dobijene stikere. Sa ličnim dokumentima, odnosno sa ličnim kartama, to je nedavno u okviru berlinskog procesa priznala Ana Brnabić. Da. Do tog trenutka oni nisu mogli da putuju ni u Crnogoru, ni u Bosnu i Hercegovinu, ni bilo gde. Dakle, Srbija mnogo toga drži u svojim rukama. Oni ne mogu da prođu preko Srbije i bez priznavanja Srbije, govorimo o ljudima, o putnicima, u robi, ne mogu da prođu do zapadne Evrope. A gde Srbija ili naši građani ne mogu da prođu? Do Albanije? A to veliki problem. A nije. Znači, ima Srbija pregršt opcija i nema države na svetu koja bi sa tim saglasila. Pa nedavno je predsednik vlade Španije bio u Tirani
jasno i glasno rekao tamo, stajao pored Edija Rame i rekao da nikada neće priznati nezavisno Kosovo, jer je to međunarodni zločin ili je to protivno međunarodnom pravu. Zamislite vi, ili da li možete da zamislite da Aleksandar Vučić nešto tako kaže? Ja ne mogu. E sada, hajmo da, kad već pričamo o gimnastici, da li je jedna vrsta istezanja Vučićevog to da je rekao da su ovaj plan prihvatile sve države Evropske unije, pa i one koje nisu priznale Kosovo? Ne, nisu prihvatile i mislim da je to negde potpuno jasno. To je opet ta zamena teza. Mi teramo države koje, evo svih ovih koliko već godina od tog jednostranog proglašenja, koje nas podržavaju i u Ujedinjenim nacijama i u Savetu Evrope i u Interpolu, mi sad njih pravimo budalama, može slobodno da se kaže. Čemu ta odpriznavanja, ako će na kraju Srbija priznati ono što niko ne bi priznao? Pazite, ne postoji ni jedan razlog da mi žurimo sa rešenjem. Zamislite vi da se, na primjer, u Grčkoj pojavi predsjednik vlade i da kaže predajemo čitav Kipar Turcima. Ljudi, oni su imali onu železničku nesreću. Pa, danima su protesti, gori pola Grčke od protesta. Zamislite da neko kaže nije Kipar naš, mi tamo nemamo ništa. Šta bi se dozvolilo? Šta bi se dogodilo? U Srbiji je potpuno drugačije. Ali to je posljedica te propagande, to je posljedica višegodišnjeg ubeđivanja građana Srbije i anesteziranja da je to nešto što nije naše, na što mi nemamo pravo, gde nemamo nikakve šanse. Koliko ste puta čuli od Aleksandra Vučića da kaže Srbija na Kosovu i Metohiji nema ništa? Pa čemu onda pregovaraš? Šta onda traže od nas ako već nemamo ništa? Dakle, da li mogu te članice koje nisu priznale Kosovo da nam pomognu da se ovaj plan ili modifikuje ili odbaci ili da se ne implementira, pošto one svakako ne žele Kosovo da vide ni u NATO, ni u Savet Evrope, ni u Ujedinjenim nacijama? Aleksandar Vučić ne radi uopšte na tome. Aleksandar Vučić nema nikakvu komunikaciju. Kad ste čuli zadnji put da je pomenuo Rusiju, da je pomenuo Narodnu republiku Kinu? Znate, on je govorio kako će im napisati neka pisma, pa tražiti od njih pomoć, pa danas ću, pa sutra ću, pa u petak, u ponedeljak. Nikada ih nije napisao. Aleksandar Vučić je marioneta Zapada. On je doveden da bi uradio ovo što danas radi. Da je Boris Tadić ovo uradio, da je Čedomir Jovanović ovo uradio, bili bi obešeni na Terazija. Bio je potreba neko sa lažnim oreolom patriote da ubedi građane Srbije da je to maksimum koji se mogao dobiti. I evo već danima se govori Kurti neće zajednicu srpskih opština, Kurti neće. Ja vam garantujem da evo danas je sreda, da će doći do vele obrta, da će na kraju 18. u subotu Kurti prihvatiti formiranje zajednice srpskih opština, kao što je to već jedan put prihvaćeno 10 godina. Aleksandar Vučić će slavodobitno proglasiti pobedu, reći hrabro smo se borili, idemo u bolju budućnost, idemo u ubrzani razvoj, očuvali smo mir, nećemo ni jednoj majci vratiti dete u kovčegu i odreći će se dela državne teritorije. To je laž. Mi dajemo državu, ne govorim samo o Kosovu i Metohiji, mi dajemo čitavu državu, jer onda više države nemamo, za nevladinu organizaciju. Kaže, moći će Srbija da finansira. Ljudi, Srbija može udruženja Srba da finansira i na Aljasci, i u Čikagu, i u Beču, i bilo gde drugo. Finansiramo Srpsku kuću u Podgorici, na primjer. I kakve to veze ima sa državnošću? Dobro, to je... Nema apsolutno nikakve. Dobar je potez da Srbija finansira, samo se ne kaže da će finansirati kroz sistem... Kroz budžet Republike Kosova. Da. I da je vlada Republike Kosova ta koja daje prethodnu saglasnost. I ona prethodno, pre usvajanja budžeta, prvo ide na sednicu vlade Republike Kosovo, pa oni usvoje i kažu, evo sad može. Da. I mogu u svakom trenutku da obustave platni bilo koji projekat
Znači, ljudi... To je istina. Znači, istina je da Srbija može da finansira, ali da kažemo ljudima koji su putevi, koji su tokovi novca. Dakle, kroz platni promet Prištine i uz odobrenje vlade u Prištini. Kao što i sve ove prethodne godine, ljudi, kazne koje je naplaćivala ta policija, srpska policija koja je naterana tamo, su išle u budžet Republike Kosovo. Zamislite vi Srbe, policajci, uniformi Republike Kosovo, koji kažnjavaju srpski narod, pišu im kazne saobraćajne razne i onda to ide u budžet Republike Kosovo. To je, ljudi, katastrofa. Carina... I njihove plate se plaćaju iz budžeta tog. Carina ide u budžet Republike Kosovo. 19.3. u 12 časova ispred predsjedništva, evo, najavljujemo novi protestni skup. Opet kažemo, ako Vučić kaže da i ako se u Ohridu desi to što treba da se desi, kakvu reakciju naroda očekujete? Ako se desi to što ne treba da se desi, ja se nadam, još uvek se nadam da do toga neće doći, ali vidim i po ovome što govori Lajčak, vidim i po ovome što govori Escobar, a nažalost kod njih mnogo više istine možete čuti nego iz usta Aleksandra Vučića, iz kojih jednostavno istina ne izlazi. Mi vidimo da će se to dogoditi. Srpski narod ima dve mogućnosti. Jedna je mogućnost da se pobuni. U Srbiji ne funkcioniše ni jedna institucija, ni Narodna skupština, ni vlada Republike Srbije, ne funkcioniše pravosuđe, mi Ustavni sud nemamo. Ulica je jedini legalan i zakonit način da kroz građanske proteste, koristeći svoje ustavna prava, kažemo i ne dozvolimo da se dogodi ono protiv čega je više od 80% građana Srbije. Nema drugog načina, ljudi. Vučić se ne plaši ničega osim ljudi na ulicama. Jer sad smo doterali cara do duvara. Srbija je na ivici ambisa. Ne radi se sad u nekom dalekom rešenju, pa da li hoće ili neće. Ovo je sad. Ili sad ili nikad. Ako to ne uradimo mi, ko će to uraditi? Kad kažem mi obični ljudi, nema brzog rešenja. Ne može se ovo zaustaviti jednim protestom. Ima sad nekoliko protesta. Mi smo podržali sve proteste, jer smatramo da to pokazuje želju građana Srbije da se aktivno bore za očuvanje Ustava Republike Srbije, za očuvanje teritorijalnog integriteta. I dobro je da imamo i studentske proteste i političke proteste ovih političkih stranaka koje su zakazale za 17. Mi smo zakazali jedan narodni protest. Jer želimo da pokažemo na najkonkretniji mogući način da je ovo pitanje koje prevazilazi, važnost ovoga pitanja Kosova i Metohije prevazilazi i našu generaciju, ali prevazilazi i granice Srbije. I doći će ljudi iz Crne Gore koji će govoriti na tom skupu, ljudi iz Miholjskog zbora koji su se borili za svetinje u Crnoj Gori, jer sa Miholjske prevlake i one krstionice koji je želeo da sruši režim Mila Đukanovića, su krenule litije. Doći će ljudi iz Republike Srpske koji će govoriti. Doći će ljudi sa Kosova i Metohije, koji dole žive, koji ništa nisu prodali, koji će zamoliti ostatak građana Srbije da ih ne utapaju i ne prepuštaju Velikoj Albaniji. Znači, ovo je par excellence naše nacionalno pitanje. Ja zaista pozivam sve da izađu. Protest je zakazan u 12 sati, jer mi ne želimo bilo kakve incidente. Ja sam potpuno siguran da svi incidenti idu isključivo u korist režima Aleksandra Vučića. Jer on onda kaže, evo vidite ovi lidaci, ovi ekstremisti, ultradesničari, neonacisti, e takvi bi da brane Kosovo. Skup će biti miran, bit će u 12, kada je dan, kada je mnogo teže onima koji dođu sa maskama, verovatno tu ima i policije u civilu i ko zna koga još, da naprave bilo kakav incident, da pokažemo to pravo lice Srbije. Normalni ljudi, pristojni ljudi, koji mogu bez straha da izađu i sa svojom decom i sa svojim porodicama.
I da kažemo, ne želimo kršenje Ustava. Ja sam, pošto po zakonu, kad prijavljujete skup, i tamo kaže, morate da navedete cilj skupa. Ja sam naveo da je cilj skupa poštovanje Ustava Republike Srbije i apel na sve državne organe da poštuju Ustav i rezoluciju 1244 i na tužilaštvo da postupa u skladu sa krivičnim zakonom i da krivično goni one koji čine krivična dela protiv teritorijalnog integriteta Republike Srbije. Zašto takav skup nismo imali na Sretenje? Zašto, ajde, to je jedno pitanje, drugo pitanje, mada ste delimično odgovorili, zašto skup za skupom? Zar nije efikasnije da se napravi jedan veliki skup, da se pošalje jedna poruka i Aleksandru Vučiću i vladi i poslanicima šta narod ili deo naroda želi? Ako kažete zašto ne jedan skup, zato što skupova treba da bude više. Ja sam podržao i studentski protest i bio sam na njemu. Podržao sam, bio je u nedelju krsni hod, podržao sam i to, bio sam i na tome, jer smatram da treba na svakom protestu da bude čovjek više. Ako neko misli da će ovo promeniti jednim skupom, bez obzira da li je to taj skup 17. ili je to skup 19. ili skupovi koji će sasvim sigurno doći u narednim danima, neće. Ljudi, ako ne budemo spremni da svakodnevno protestujemo na ulici, ako ne budemo pokazali odlučnost da zaustavimo ovaj zločin i prema našem narodu i prema državi, onda će ovo biti završeno do kraja. Mi moramo protest, ne da je mnogo protest, nego je malo protest. Ako ne budemo bili spremni da blokiramo čitavu Srbiju, onda od toga neće biti ništa. Ljudi, mi smo blokadom Gazele i blokadama po drugim gradovima u Srbiji zaustavili Vučića i naterali ga da kaže da se obustavlja projekat Rio Tinto. Doduše na nekoliko meseci. Pa sad kaže, pogrešili smo. Jer ko normalan ne bi trovao svoju zemlju? Ko normalan ne bi eksploatisao litijum? Ali i ta obećanja se drastično smanjuju. Vi se sećate pre 5. oktobra 2000. godine. Tada su govorili da dobijate, ako oborite Miloševićev režim, dobijate 6 milijardi dolara investicije, je li tako bilo? Vrednost tih 6 milijardi danas je verovatno jedno 30 miliona ovih današnjih. 30 miliona dolara ili evra, kako god hoćete. Milijardi u ovome trenutku. Sada kažu dobijate investicije od 2,7 milijardi. Ljudi, sve je poskupelo, samo su Srbi pojeftinili. Nama su tad govorili ulazite u Evropsku uniju 2003. 4. 5. godine, sad kažu postoji dobro raspoloženje za 2030. ali nema nikakve garancije. Znači njih više mrzi i da nas lažu. Kažu ajde bre to prihvatajte tamo. Ajmo oko ovih incidenata. Drago mi je da ste apostrofirali to da skup mora da bude miran i da svaki incident ide Vučiću u prilog, zato što je stalno na tom polu teorija ovi rade za Vučića, ovaj radi za Vučića, nepoverenje je veliko i u institucionalnom i u vaninstitucionalnim organizacijama. Dakle, kako vi vidite organizaciju samog skupa, kako ocenjujete druge skupove, zašto je važno da sve protekne mirno? Cilj skupa ovoga, između ostalog, je da na naredni koji budemo pravili dođe još više ljudi, da veliki broj onih koji će to gledati preko društvenih mreža, preko YouTube kanala, da kažu, ej, pa žao mi je što nisam bio. Znači, da vide normalne ljude koji će govoriti normalnim, razumljivim jezikom. Mi nećemo tamo pretiti bilo kome ubistvu. Vučić najviše voli da izigrava žrtvu. Da kaže, evo, mene hoće da ubiju po hiljaditi put, pa nađe novo, pa nađe ono. Cilj ovoga
skupa i uopšte mog političkog delovanja nije da olakšam Vučiću i da mu produžim vladavinu, nego da se vidi da ogroman broj normalnih ljudi u Srbiji, koji su pasivni, koji su ubeđeni da nešto ne mogu da promene, da oni vide da mogu da promene, da oni vide da njima jeste mesto tu, da tu nisu neki divljaci, da su ljudi koji se bore za svoju državu, koji se bore za svoj narod i koji su spremni na miran način ili drugačije ne može. Dakle, ja neću da govorim o tome da li je neko udba, da li neko nije udba. Dakle, to procenjuje svako za sebe. Ono što ja mogu da procenjujem je to kakvi su efekti pojedinih skupova i da li je nakon toga Vučić uspeo da odbranu Kosova i Metohije, odbranu ustavnog poretka Republike Srbije, veže za ekstremiste i da to proglasi nečim nepoželjnim. Mi nismo ti koji kršimo ustav. Ja vam ponavljam, i u samoj prijavi smo napisali cilj je poštovanja Ustava Republike Srbije. Mi ne tražimo ništa nenormalno. Mi ne tražimo ništa nemoguće. To ne sme biti, neki kažu, potrebni su izbori. Da li nam trebaju izbori da bismo rekli Kosovo i Metohija su naše ili ne? I drugo pitanje, da li će se građani Srbije na tim izborima izjašnjavati o Kosovu i Metohiji ili o Vučićevim lažima koje plasira kroz ovu kampanju koju je započeo i koje će sasvim sigurno i u narednim nedeljama i mesecima plasirati? On će pričati o boljoj budućnosti, o ekonomskom prosperitetu, o zaposlenjima, o investicijama. Čuo sam, juče je Narodna stranka održala konferenciju za štampu i oni su rekli naš zahtev je raspisivanje referenduma. Pa da se na referendumu, obavezujućem referendumu, odluči da li je Kosovo i Metohija deo Srbije. Pre svega, to je protivustavno. Jer, ajde da odlučujemo onda na referendumu da li mogu ljudi s plavim očima da budu srpski državljani. Ili da kažemo svako ko je visok preko 1,75 m nije više srpski državljani. To je protivustavno. A druga stvar, ko bi dobronameran prihvatio da se nacionalno pitanje i pitanje Kosova i Metohije rešava na referendumu koji organizuje Vučić, ljudi? Nemoguće je kontrolisati referendum. Opozicija za to nema snage. Nema zato što je on rasturio i stavio pod svoju kontrolu više od 90% političke scene u Srbiji. Znači, na kom referendumu da se odlučuje, da ostavimo kozu, da čuva kupus, da nam Vučić saopštava rezultate sa referendumom. Sad ste otvorili temu gde vrlo dobro plivate, a takođe je to vrlo interesantno za naše gledalce. Idemo na kratki blok reklama, vrlo brzo nastavljamo emisiju. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisije Bez ustručavanja, Nemanja Šarović, moj gost, predsednik pokreta Ljubav, Vera, Nada. Pričali smo o tome da se Lavičak susreo sa ovom, kako da ih nazovemo, građanska, proevropska, demokratska opozicija. Nije se sastao sa ovom drugom. Od svega toga to opozicija je najspornije. Da su proevropski, prozapadni, ovakvi, onakvi, da, ali da su opozicija, ne znam kome su opozicije. Dobro, rekli smo da po vama pomažu u toj Vučićevoj gimnastici, ali šta radi ova takozvana desna, nacionalna, patriotska opozicija? Da pređemo prvo na ove koji su u institucijama, odnosno ove parlamentarne stranke. Odlučile su se za niz protestnih skupova u većim gradovima Srbije. Ne znam, bili su u Prokuplju, Kraljevu, Zrenjaninu, Beogradu, Nišu i tako dalje. Šta mislite o toj inicijativi? Zašto vas nema tamo? Koja se poruka šalje? Kako to utiče na Vučića? Pa ako govorite o te četiri parlamentarne stranke, POKS, DSS, Dveri i Zavetnici, oni, iako su, da kažem, javno rekli kako žele što širi front, oni u taj front nikoga nisu zvali. E sad, ja sam komunicirao i sa nekima od njih i komunicirao sam i sa Boškom Obradovićem
jer smatram da u ovome trenutku, bez obzira na to što ja u njih nemam poverenja, da je ovo trenutak takav u kome smo svi mi dužni da možda naše lične stavove i ko koga voli ili ne voli ostavimo sa strane. Smatram da je Kosovo i Metohija iznad dnevne politike i da je odgovornost na svima nama da pokušamo zajedno da što veći broj građana Srbije izvedemo na ulicu. Jer bez toga apsolutno neće biti zaustavljena primjena ovoga plana. Međutim, evo videli ste da oni nisu želeli čak ni Narodnu stranku. Ja sam slušao nedavno Sinišu Kovačevića koji je rekao mi smo bili spremni da učestvujemo, ali... Vrata su im zatvorena. Vrata su im zatvorena i ja mislim negde da to nije dobro. Ja sam, pre nego što su mi zakazali ovaj skup, zakazali smo ga još 4. marta. Dakle, pre nego što su ove stranke zakazale svoj skup za 17. ja sam kontaktirao sa predstavnicima različitih političkih stranaka i taj plan i ono pismo koje sam napisao poslao sam i Vuku Jeremiću i Zdravku Ponošu i Mikiju Aleksiću, mnogim akterima koji su se izjasnili da ne žele da prihvate nezavisno Kosovo, čak i Ćuti, koga ne poznajem i s kojim nikad se nismo ni videli, ni smo imali bilo kakav kontakt, ali sam smatrao da je to trenutak gde treba pružiti nekakvu ruku saradnje i pokušati napraviti na pitanju Kosova i Metohije, kao najvažnijem nesumnjivo pitanju, pokušati napraviti nekakav konsenzus. Jer nije dovoljno da neko kaže ja sam protiv toga, ali s jedne strane ili ne želim ništa da uradim, pa neću niti da izađem na ulicu, niti ovo, niti ono, ili želim da se tim pitanjem bavim samo na način da sebi podignem nekakav rejting za sledeće izbore, da osvojim 2 mandata više, a šta će zaista biti sa Kosovom i Metohijom, mene ne zanima. Ja sam od početka rekao da ovo nije pitanje izbora i da se ne možemo na taj način odnositi prema njemu. E sad, zašto nema razumevanja? To morate da pitate nekakve druge, neke druge odnosno. A ja sam spreman, evo i to odmah da kažem, da sednemo svi zajedno i u neku emisiju, pa da pitate njih da li je sve to istina što sam rekao. A postoji u krajnjoj liniji ta prepiska koju smo vodili ili je dobar deo toga u pisanoj formi. Mi smo pozvali ljude na sve proteste, pa i na proteste 17. Iako mi nismo organizatori, iako ja nemam poverenje u te ljude, potpuno poverenje u te ljude koji to organizuju. Ali ovde, ponavljam, nije pitanje našeg međusobnog poverenja. Vreme će pokazati ko je iskren, ko nije. I rekao sam, spremni smo da stanemo rame uz rame sa svakim ko želi da brani Kosovo i Metohiju. Da ga brani do pobede. Ajmo malo o tom zajedništvu i o nepoverenju. Hajmo prvo o nepoverenju. Nije to vama lično nepoverenje, vi ste pozajmili lično nekom novac pa vam on nije vratio. Radi se o političkom nepoverenju. A ovde se radi o nekom političkom poduhvatu koji stoji ispred vas, koji je za vas vrlo važan, kao što je Kosovo i Metohija, jeli, je najvažniji politički nacionalni cilj. Dakle, hajte objasnite prosječnom građaninu. Nemate poverenje u njih, ne lično, nego političko i lično. Tako je. A opet ste spremni da pređete i da ostavite to po strani i da sa njima ruku pod ruku, jeli, zajedno na protestima ili u bilo kojoj formi, se borite za Kosovo i Metohiju. Tako je. Šta je suština? Mi ovde nismo novi, niko od nas nije nov. Poznajemo se dugi niz godina i znamo ko je šta radio u prethodnom periodu. Ja sam mnoge poteze tih ljudi kritikovao. I kad su pili vino sa Vučićem i kad su potpisali onaj sporazum o predizbornim uslovima,
kojim su Vučiću dali legitimitet i rekli mu, evo sad gazi do mile volje, radi šta hoćeš. Da li se popravilo nešto od predizbornih uslova? Nije. Imali slobode medija? Nema. Imali ravnopravnog predstavljanja kandidata? Nema. Još je možda gora situacija. Ali kada je u pitanju Kosova i Metohije, onda smo, mislim, svi dužni da ne bismo sutra rekli, ej, zbog ovog ili onog razloga nismo želili ni da pokušamo nešto da uradimo. Zašto? Zato što Vučić, on vlada praveći podel. Ne kažem da je za ove konkretne o kojima pričam on kriv. To su ljudi s kojima ja nisam želeo da se udružim, da idem u koaliciju. Javno su me zvali. Mene Boško Obradović javno zvao u Patriotski blok. Ja sam rekao da ne želim. Jer to je borba za glasove. To je borba za mandate u Narodnoj skupštini. A ja sam smatrao da mi je mnogo bitnije da ostanem dosledan svojim uverenjima, nego da budem poslanik u Skupštini. Bio sam 4 puta, nisam fasciniran sa tim. I ne mislim da je kraj sveta ako sad nisam poslanik. Ja sam duže od 2 godine na birovu. Ali nastavljam svoju borbu. Ali ljudi, za pitanje Kosova i Metohije, pa valjda treba da pokušam. A onda će se videti kroz taj proces. Neki će otpasti. Neki će možda i pozitivno da nas iznenade. Možda ću i ja pozitivno nekoga iznenaditi ko je, znate, evo vidite onoga Šarovića, kreten, ovakav, onakav, ne sviđa mi se. Ali ajde da probamo da ono što je najsvetije, ako kažemo da je najsvetije i najvažnije pitanje, ajde za taj minimum da se borimo svi zajedno. Pa onda opet, ljudi, mi možemo sutra kut kojim ili moji kad prođe ovo, to ne znači ujedinjenje, to ne znači bilo kakvu koaliciju, ja ponavljam, nije ovo predizborno pitanje. Ovo je pitanje opstanka države. Jer, zamislite vi sad situaciju, nađete se negde u nekoj nevolji, zabasate u šumu sa nekim ko vam nije prijatelj ili neprijatelj čak, ne volite ga, posvađani s njim, komšija, padne avion, završite, ili brod potone, pa završite na pustom ostrvu. Pa hoćete li vi u cilju preživljavanja sa njim sarađivati ili ćete reći, je, nema veze, svako za sebe, pa šta nam Bog da? Racionalni ljudi će, kada je pitanje preživljavanja, sarađivati međusobno bez obzira na to da li se jedni drugima sviđaju ili ne. Ovo nije pitanje da li se ja nekom sviđam, da li se meni neko sviđa. Ovo je pitanje opstanka države. Nemo mi državu ako se odreknemo Kosova i Metohije. Nemamo mi ustav onda. Ništa nemamo. Ako nemamo... Ovo je zaista negde najiskrenije, najdobronamernije. I mi moramo progutati tu, svako je od nas donekle sueta. Ali sad pitanje, hoćemo li u ovom trenutku staviti prvo sujetu? Da se meni sviđa Miloš Jovanović ili Milica ili Boško, verovatno bi bili u istoj organizaciji. I u redu je da se ne sviđam ni ja njima. Ali opstanak Kosova i Metohije je valjda nešto što treba da bude dovoljno da nas natera da udružimo snage, ne da osvajamo mandate, nego da se borimo za taj narod dole. Da se borimo za naše svetinje. Jer nema ko drugi. Jer ćuti crkva. Jer vlada Republike Srbije i predsednika, upravo vladu i nemamo. Ko je ministar? Basta. Pogledajte na ministra. Veze s vezom nema niko za onaj resor koji je dodelj. Niko nema nikakve ni formalne pravnika za ministra poljoprivrede, ovu iz ekonomije za ministra, sad je ministar poljoprivrede, žena koja je ekonomista. Znači, nema to veze više nikakve ni sa čim. Ti su ljudi tu pro forme radi. Nemamo instituciju koja bi reagovala, nemamo ustavni sud, nemamo ništa. Mi moramo se vratiti na direktnu demokratiju, da se narod pita, da narod kaže kad već ne može na televiziji, kad ne može u Narodnoj skupštini, jer se ne zakazuju sednice, da izađe na ulicu i da kaže želimo da ostanemo u celovitoj državi. Želimo da ti ljudi koji su rođeni u Srbiji, žive u Srbiji, da im se unuci rađaju u Srbiji, a ne kako kaže brat Aleksandra Vučića Edi Rama, da to sutra bude velike Albanije. Jednostavno.
I mi smo na ispitu kao generacija da li ćemo uspeti ili ne. Pa, evo... I ne radi se još da kažem. Znači, ne radi se samo ni ovih nekoliko stranak. Ja vam ponavljam, kontaktirao sam i sa Vukom Jeremićem, i sa svim ovim drugima, i sa Zdravkom Ponošem, i sa svim drugima koji su makar formalno rekli mi smo protiv ovoga plana i mi smo protiv nezavisnog Kosova. Ko je od njih koliko iskren, to će pokazati i vreme, i to pokazuju aktivnosti koje su oni spremni da preduzmu kako bi ostvarili cilj do koga im je navodno stalo i za koji se navodno bore. Ako se vi borite tako što ćete se lepo obući i reći ljudi, vidite, ja sam opozicija, glasajte za mene na narednim izborima, znači da vama nije stalo do Kosova i Metohije. Nema ovde popuštanja. Ova borba mora biti do pobede, mora biti beskompromisna, ali mora biti mirna. Neki kažu, evo i to samo pa ću završiti, dobijam neke poruke preko društvenih mreža, pa kažu, evo danas sam dobio, samo oružje nas spašava. Ja napišem njemu, a šta čekaš, kad si tako pametan? Pa ne, kaže, nama treba neko drugi, to što ti govoriš mora mirno, mora ovako, mora onako, to nije dobro. Ja kažem, dobro, a što ti onda kad ti znaš kako treba, zašto ti to ne završiš? On zna kako treba, da treba puškom, ali ja to da završavam. Ljudi, to nije put. To zaista nije put. Jedino, pogledajte na primjer i to što je rađeno u Crnoj Gori. Praktično bez jednog incidenta, čak i kada su ih napadali. Ali iz litije u litiju bilo sve više ljudi na ulicama i sve su odlučniji bili. Tako moramo i mi. Na svakom narednom skupu da vide, bude više ljudi. A ljudi će doći. Ako vide da ste iskreni, ako vide da vi niste divljak, ako vide da vam nije cilj lična promocija. I zato ponavljam, na skupu koji mi pravimo 19. tu će biti ljudi iz raznih oblasti koji se bave različitim zanimanjem. I doktora nauka i profesora univerziteta, i Srba iz Republike Srpske, iz Crne Gore i sa Kosova i Metohije. Mi nismo pravili stranački skup, politički skup, nego narodni skup da obični ljudi kažu ono što žele i ono što misli većinska Srbija. Naša je nesreća u tome što je 80% građana ili više protiv uvođenja sankcija Rusija, možda će za nedelju dana biti uveden. Što je 90% građana protiv eksploatacije litijuma, možda će sutra ponovo biti pokrenut taj postupak. Što je preko 90% građana Srbije protiv nezavisnog Kosova, a možda će u subotu na plan implementacije Vučić staviti potpis. Dakle, oni koji treba da predstavljaju narod ne predstavljaju ga, nego rade baš ih briga šta narod misli. To je naša nesreća. Kada smo već, kažem, kod nepoverenja i kod zajedništva, palo se na testu i kada su ove institucionalne organizacije u pitanju, odnosno kada je bila inicijativa da se pokrene, da se organizuje sednica o Kosovu i Metohiji ove nedelje, kažem, danas je sreda, Narodna stranka, DSS, Zavetnici i POKS stavili su svoje potpise, ni jedna druga stranka nije podržala tu inicijativu. Ajde nam, kažemo, ni jedna opoziciona, ali da kažemo, postoje ljudi koji žive na Kosovu i Metohije, koji su u drugim strankama, i u SPS-u, pa i u SNS-u. Niko nije stavio potpis na to. Hajde, vi ste u 4 mandata bili u toj Narodnoj skupštini. Zbog čega se kopaju ti rovovi? Zašto oni ne mogu da se premoste čak i na ovakoj temi? Zašto Kosovo i Metohija? Pre svega da kažem da je zaista tužno da čak ni narodni poslanici koji su sa Kosova i Metohije, mislim da ih je dvoje sad. Jedan je Slaviša Ristić, a drugi je neka žena sa Srpske liste koja je bila poslanik u takozvanoj Skupštini Republike Kosovo, sa Srpske liste. Da oni nisu hteli da stave potpis da se raspravlja o Kosovo i Metohiji. Ljudi, da se raspravlja pa da vidimo da se ne... Zar to nije pitanje o kome treba se raspravlja? Ali ako se ne raspravlja u Skupštini,
onda se mora raspravljati na ulici. I druga stvar, kad su takve inicijative u pitanju, ima tu krivice do obe strane. Jer ako ste iskreni u nečemu, onda prvo, znate, ja hoću neku zajedničku inicijativu sa vama. Ja onda ne mogu da izađem prvo u javnost. Pa da kažem, e, ajde, Dikiću, potpiši i ti. Svršen čin. Nego onda pozovem i kažem, ej, Dikiću, možda slažemo, možda ne. Možda smo sarađivali, možda ne. Ali evo, mi želimo da napravimo zajedničku inicijativu. I ajde onda prvo da potpišemo svi zajedno i da je podnesemo zajedno. A ne da ja prikupljam političke poene tako što sam ja podneo, aj sad svi ostali podržite mene. E, toga ne sme da bude. Nego se to prvo dogovori, ako je iskrena namera, pa potpiše ko hoće. A ako neće, treba onda reći narodu, evo, mi smo učinili sve, kontaktirali smo, bili korektni, ljudski postupali, oni to neće. Naravno da to treba da se zna, ali minimum te ljudskosti i korektnosti je potreban i pre nego što se izađe u javnost sa nekom inicijativom. Pa to kažem, zašto nema tog takta, tog talenta da se premoste razlike? Pitanje je tu namera, nije to samo pitanje takta. Ovo što sam ja rekao, nije to neka velika mudrost, znate to i vi. Naravno, naravno. Znači, pitanje je iskrenosti, pitanje je cilja koji želite da postignete. Da li je vama primarno neko političko pozicioniranje i ubiranje poena, skupljanje glasača za neke naredne izbore, ili kažete, daj na ovome da vidimo šta možemo, ako treba da promenimo nešto, ako treba ubaciti neku rečenicu, da vidimo, napravimo nešto oko čega može umesto 30 da bude 50 potpisa, ili umesto 50 da bude 70. Ali očigledno da te neke iskrenosti nije bilo. I ruku na srce, trebalo je 85 potpisa, ali tako trećina je potrebna da bi se morala zakazati ta sednica. Opozicija nema taj broj, ali kažem, logično bi bilo da svako onome koje je stalo do Kosova i Metohije, a narodni je poslanik, da se raspravlja o Kosovo i Metohiji u toj instituciji. A logično bi bilo da ovo potpiše svako, ali u srpskoj politici odavno nema logike. Ljudi, ovo je pitanje koje preokupira sve medije, jel tako? Zar je moguće da se svuda o ovome raspravlja, ali u nekim ograničenim i teledirigovanim formatima, a da ne može da se raspravlja u Narodnoj skupštini Republike Srbije? Vi ste videli kakva je farsa bila i prethodni put. I Vučić je prvo rekao, razgovarat će se, izneću pred poslanike francusko-nemački plan. A onda je na kraju došao na dnevni red izveštaj Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Jer Vučić je 2012. ukinuo Ministarstvo za Kosovo i Metohiju. Do tada, žuti, vi znate moj stav, ali bilo je makar ministarstvo. On je prvi put Kosovo i Metohiju sveo ispod tog nivoa na nivo Kancelarije i na nivo Aleksandra Vulina, koji je, koliko se sećam, bio prvi direktor Kancelarije i podne za ostavku. Kosovu i Metohiju, tako je, pa se kao nije slago. Pa prvi put ostavku. Je Vučić rekao ne. Tako je. I rekao, ovo je kraj, ovo je ne znam nije šta. Ako se sećate. Jeste, pa onda ga zvala tetka iz Kanade i rekla, bit će sve u redu, nemoj da brineš, dođi 37 puta po pare, pa kupi stan. I postao ministar za rad i zapošljavanje. Tako je, tako je. Znači, normalno je negde da nas sve to što znamo tera na oprez. I vidite da je o tome govorimo otvoreno. Najotvorenije moguće. Ali, jer ne možemo mi sad, niko nema magični štapić da obriše nekome pamćenje, niti bi to bilo dobro, jer bi onda tek bili kao guske u magli i mogo bi nas svako vodati i levo i desno. Ali ponavljam da smo zaista pružili ruku i da smo zaista iskreno želeli da po ovom pitanju sarađujemo sa svima koji se makar formalno ovome protive. Da li će do te saradnje doći u budućnosti? Ja se nadam da hoće. Jer to je ono što negde žele i građani Srbije, odnosno žele oni koji 80 kusur ili 90 kusur posto koji žele Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije. Da li će do toga doći? Ne znam. Na meni je da ja učinim sve što je do mene. Da govorim otvoreno, da ponudim tu ruku što smo uradili i to da se vratimo na ovu temu, ne javno,
Ja nisam napisao javno pismo pa pozivao, ajde ti, ajde ti, ajde ti. Nego sam komunicirao neposredno sa tim ljudima i rekao je, ajde da vidimo, da razgovaramo. Da li postoji neka mogućnost saradnje, kakva, oko čega, u kom formatu. Jer svako od nas može neki deo građana da animira. Niko od nas ne može sve. To je potpuno, potpuno jasno. Nema tog mesije, pogotovo ga nema u opoziciji. Ali za sada nije uspjelo, radit ćemo dalje na tom. Pravnik ste, objasnite mi, pošto ste rekli da će možda Aleksandar Vučić staviti potpis na implementacioni plan u Ohridu, pojavila se inicijativa da je Aleksandar Vučić već prekršio ustav, već prekršio zakletvu samim usmenim priznanjem da je prihvatio ovaj plan. Kako stvari pravnički stoje? Da li je Srbija sada u obligacionom pravu prema tom ili trećoj strani ili drugoj strani? Da li ako je nešto u nesaglasju sa našim ustavom se može implementirati ili nas obavezuje? Evo vaše tumačenje. Apsolutno ne može. Bilo šta što je u suprotnosti sa ustavom, bilo šta što je u suprotnosti sa zakonima ove zemlje, ne može. Ne možete vi postizati nekakav jednostran politički dogovor kojim ćete gaziti Ustav Republike Srbije. Ja vam o tome govorim i zato kažem da mi nećemo imati državu. Prema tome, državni organi su dužni da reaguju. Dužno je pre svega da reaguje tužilaštvo. U krivičnom zakonu postoji čitava jedna glava. To su krivična dela protiv državnog uređenja. I to su krivična dela za koje je propisana poprilična kazna zatvora. Znate, nije isto kad vi, ne znam, pređete van pešačkog prelaza ili uradite, napravite sudar, kao kada narušavate teritorijalni integritet države, kao kada nasilno menjate ustavno uređenje, jer šta je ovo drugo nego nasilna promjena ustavnog uređenja? Ako je neko izvršio državni udar u Republici Srbiji, to je Aleksandar Vučić. Državni udar, kao prvo, ne mogu da izvršim ja, mora biti neki organ vlasti koji preuzima suprotno zakonima ovlašćenja, uzurpira ovlašćenja drugih organa. Aleksandar Vučić je uzurpirao nadležnosti svih drugih, i skupštine, i vlade, i pravosuđe. On je vrhovni sudija, on je sve. Idemo na kratki blok reklama, onda završni deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklame. Emisija Bez ustručavanja, preko puta mene Nemanja Šarović, predsjednik pokreta Ljubav, Vera, Nada. Govorili smo o nepoverenju i o zajedništvu, a sa druge strane Aleksandar Vučić najavljuje pokret. Ni manje ni više nego za državu. Malo mu je stranka, malo mu je koalicija. Sada želi da se sakrije iza države ili da kaže narode da se prebrojimo koga podržavate, SNS, opoziciju ili mene. Kako vi tumačite taj politički potez? Vučić kaže, želi da okupi one pristojne. To znači da je do sada okupljao nepristojne. Aleksandar Vučić kaže, ovo je pokret za državu. Isti čovek, evo za koga smo i malo čas konstatovali, da je razgradio sve institucije, da je uzurpirao ovlašćenja svih institucija. Sada on želi da sređuje stanje. I mene to asocira na situaciju sa Elektroprivredom Srbije, gde smo imali da Milorad Grčić, koji je duže od 7 godina bio protivzakonito VD direktor Elektroprivrede Srbije, jer ne ispunjava zakonske uslove da bi bio postavljen za direktora, kada je došlo do kolapsa, kada je Srbija morala da uvozi svakodnevno ogromne količine struje, na što je potrošila stotine miliona evra. I onda je rekao Vučić, neka ga ne stabilizuje sistem. Znači, onaj koji je uništio sistem u EPS-u ga stabilizuje, a sada to Vučić radi na nivou države. Ono što bi bilo normalno je da Aleksandar Vučić položi račune građanima Srbije za ovih 11 godina. A on umjesto toga obilazi Srbiju,
laže narod, priča o investicijama, priča o zaposlenjima i kaže, znate, sve ono što smo uništili za 11 godina, sad ćemo popraviti. Sve ono što smo opljačkali, sada ćemo ispraviti. Sve ono što nismo uradili, sada ćemo uraditi. Pa može li mu ko verovati? Nažalost, kad nema slobode medija, kad vi nemate u društvu zdravu raspravu, kad Radio Televizija Srbije, Pink, ko je još sve bio, čitav niz televizija direktno prenosi celodnevno, na Pinku je bilo 4-5 sati uživo programa, kako Vučić obilazi sela, kako, znate, Palma ono što je radio 2000 za gospođu, 3000 za gospodina, to Vučić radi samo malo na višem nivou. Jer on kaže, tu put, ovde škola, ovde fabrika za 200, ovde za 50, ovde novi WC i tako dalje. To nisu njegove nadležnosti. Nikakve veze on sa bilo čime što je obećao nema. Funkcija predsjednika države je protokolarna funkcija. Zato kažem da je Aleksandar Vučić uzurpator. Ko je on da menja bandere i da postavlja trafostanice? Ko je on da određuje kuda će ići autoput ili kuda će ići pruga? Ko je on da određuje kolike će subvencije dobiti koji investitor? Ko je on da određuje ko će biti predsjednik Fudbalskog saveza, Crvene zvezde, Partizana ili bilo kog drugog tima u Srbiji? Ljudi, da je najpametniji, pa ne može jedan čovek sve. On je uništio sistem, on je uništio institucije, jer je on taj koji odlučuje u ime svih. On je taj koji šamara, koji ponižava sve svoje saradnike. I ono što želi da postigne, pazite, Srpska napredna stranka se u velikoj meri ogadila čak i onima koji glasaju za Srpsku naprednu stranku i koji omogućavaju da ti ljudi budu na vlasti širom Srbije, koji omogućavaju da oni pelješe, da pljačkaju javna preduzeća, ministarstva, lokalne budžete, čega god se dohvate. I onda je rekao, ajde da im ponudim nešto novo, nešto bolje. I svestan je da će deo ljudi koji nije želeo da se učlani ni u Srpsku naprednu stranku reći, aha, sad je nešto novo. Odo ja dok je novo sad da se učlanim, da zauzmem neku busiju, pa možda ja nešto da prigrabim, možda ja nešto da opljačkam. A drugo, da će mogućnost ljudima da nekim narednim izborima da glasaju za nešto što će navodno biti bolje, iako će deo tog boljeg opet biti isti ti iz Srpske napredne stranke, iako će biti isti ti iz socijalističke partije i ne znam nijak kojih stranak. Vučić od 2017. 6 godina laže da će podneti ostavku na mesto predsjednika Srpske napredne stranke i podneće, ali kad? Kad obesmisli tu poziciju. Kad odlučivanje prenese u ovaj novi pokret i kad na taj način dobije mogućnost da uvuče i druge koalicijone partnere, aj ti sad budi koalicijoni partner, a nećeš da budeš za državu. Ko to nije za državu, sad će Vučić da ih postrojava. A onda će vam tamo doći verovatno srazmerno, ne znam, 70 ili 100 ljudi iz Srpske napredne stranke, pa 20 iz SPS-a, pa 2 iz Vulinove stranke, pa 2 iz SPO-a i tako dalje. I onda će se odlučivati o državnim pitanjima na nivou pokreta za državu. I opet će on imati apsolutnu kontrolu, ali ovoga puta malo veću nego što je imao ranije. A to znači da će od SNS-a ostati zapravo samo ljuštura, da će on isisati svu političku moć i iz SNS-a i iz koalicijnih partnera i preneti je na drugo mesto. SNS nema nikakvu političku moć. Ima je samo Aleksandar Vučić. I on je taj koji odlučuje o svemu. Ali naravno da će na ovaj način još više potčiniti svoje koalicijne partnere. Vi vidite što on njima radi. Ej, ne branite me dovoljno. Vi ćutite. Ste videli onaj manevar sa SPS-om? Razmišlja, Boga mi, pušiće koalicije, onda se oni utrkuju. On to već duži vremenski period radi
i u Srpskoj naprednoj stranci, pa onda onima koji su najservilniji kaže, e ti sad napreduješ. I vi zato imate i ovu nesrećnu stašu, pa imate languru, kebaru, čitav niz ljudi koji svojim kvalitetima, svojom stručnošću ne zaslužuju da obavljaju najviše državne funkcije. Ali on kaže, aha, ovaj je spreman bio da se ponizi, ovaj je bio spreman da kaže što drugi nisu, sada ću ja tebe kao primer drugima postaviti na mesto ministra, na mesto predsednika Narodne skupštine, na mesto direktora javnog preduzeća, a vi svi drugi koji bi voleli, a podjednako ste nesposobni kao on, i aj se sad vi borite i utrkujte ko će biti snishodljiviji, ko će se više ulagivati, ko će se više poniziti, pa i vi imate šansu da napredujete. Ovo je idiokratija. Znači, vladavina idiota koji svojom spremnošću da se ponize za vladara zaslužuju nekakvu neko mesto u toj hijerarhiji državno ili stranačko. Da, ali neki stratezi bi vam rekli, Vučić je u predizbornoj kampanji, on pali turbine godinu dana ili 9 meseci pred izbore, dok se vi bavite Kosovom i Metohijom, rascepkani ste, razjedinjeni, evo nijedan protest zajednički ne možete da ostvarite, on širi svoju političku poziciju, dok se vi fragmentišete. I to sada u ovih ključnih 9 meseci, mislim, ili godinu dana, to ključno ostalo još od korone, pa ne volim tu reč, ali zaista, ako ćemo 2024. godine imati i republičke i lokalne i pokrajinske izbore, kao vrlo važne, jeli, on se već sprema za to. On se već sprema za to, to je činjenica, ali to je čovek koji je sve medije stavio pod svoju kontrolu. To je čovjek koji, kao što sam rekao, je uzurpirao ovlašćenja svih državnih institucija i teško je sad i suprotstaviti se njemu. Ali ljudi, ovo je mogućnost, ovo je nešto što može biti inicijalna kapisla, da još veći broj ljudi kaže, ej, pa ne plašimo se. Čega da se plašimo u sopstvenoj državi? Mi smo ti koji... Na čijoj je strani pravda, na čijoj je strani istina, na čijoj je strani ustav? Da li će doći do kupljanja, ja ponavljam, nije do mene. Ja sam zaista pružio ruku i ljudima sa kojima ne bih sarađivao oko drugih stvari. Ali smatram da je dužnost i da trebamo biti svesni i odgovorni pre svega prema sopstvenom narodu i sopstvenoj državi. Da ovo pitanje bude taj minimum zajednički oko koga možemo delovati usaglašeno, a da onda vidimo da li postoji još nešto. U ovome trenutku ja mislim da je Kosovo i Metohija bez premca pitanje na kome ćemo se pokazati. Ili ćemo na njemu položiti taj istorijski ispit ili ćemo na njemu pasti. Neće Vučića niko pamtiti ni po autoputevima za koje je zadužio Srbiju, niti po Beogradu na vodi. Ljudi, gradilo se i u vreme i kneza Miloša i mnogih drugih. Ali je osnovno pitanje da li su svojim naslednicima, svojim potomcima ostavili državu, ostavili oslobođene državne teritorije ili su ono za što su naši preci ginuli i ono što je srpskom krvlju zapečaćeno na svakom pedlju Kosova i Metohije predali bez zrna baruta. Ako govorimo o ultimatumima, ljudi, 99. godine smo bili suočeni sa ultimatumom i uspeli smo i pod bombama da se odbranimo i da dobijemo rezoluciju koja je garantovala naš teritorijalni integritet. 24 godine kasnije nas Aleksandar Vučić ubeđuje da je dobro za nas, za našu budućnost, za šoping u Beču, da se toga odreknemo.
Mi se time odričemo svih naših junaka, od cara Lazara, od cara Dušana, od Miloša Obilića, od heroja sa Košara, od svih običnih ljudi, čije imena ne znamo, koji danas žive na Kosovu i Metohiji. I svojim postojanjem svedoče o tome da je to srpska zemlja. Zar ćemo prihvatiti garancije terorističke države Kosovo za naše manastire, za Srpsku pravoslavnu crkvu? Pa oni uveliko pričaju da su oni podigli Visoke Dečane i da je to kosovsko nasljeđe. Ljudi, narod koji nema ni jedan spomenik kulture, koji nema sliku, koji nema knjigu, koji nema ni jedno zdanje čijom bi se arhitekturom podičio. Znači, nema mnogo puta do provalije. Mi smo na ivici provali. I na nama je da odlučimo ili ustanak ili nestanak. Ako ovo prećutimo, to je paket na koji pristajemo. Ponavljam, ako pristanemo na ultimatum vezano za Kosovo i Metohiju, računajte da smo pristali na uvođenje sankcija Rusije, ili ko će to onda sprečiti, računajte da smo pristali na Rio Tinto, računajte da smo pristali na privatizaciju EPS-a, računajte da smo pristali da nas gaze strani investitori, da pare iz budžeta umjesto za srpskog seljaka idu stranim investitorima. Mi uvozimo mleko iz Poljske, iz Holandije, ko zna odakle. Dotle smo došli. Smo došli dotle da su oni, one zujalice u prodavnicama na sve više proizvoda, pa još malo će i na hleb i kifle kačiti zujalicu. Jel to je ekonomski tigar? Naravno da nije. Moramo se osvestiti, moramo shvatiti da nam ti ljudi nisu prijatelji i ne nude nam ništa dobro. Nude nam da nas potapšu po ramenu i da kažu ajde idemo dalje. Ajde dalje da ispunjava. Vaš pokret je izašao na beogradske izbore prošle godine. Prošao je decembar, prolazi mart. To su dva meseca koje su bila navedena kao moguće da će se tada organizovati novi beogradski izbori. Evo, to se nije desilo. Od susreta Đilasa Vučića izgleda ništa nije ostalo osim novinarskih senzacionalističkih naslova. Dakle, ponavljam, 2024. godine dešavaju se svi izbori osim predsjedničkih, najverovatnije. Šta je plan pokreta Ljubav, Vera, Nada? Kako se vi spremate za to i šta će biti tema tih izbora? Pre svega ja sam rekao i tada da od tih izbora nema ništa. Oni su prvo najavljivali za septembar, za jesen, pa su onda rekli decembar, pa možda će februar, mart. Nema od toga ništa. I kod vas sam ovdje govorio, negde je moja procena da će tek negde u aprilu sljedeće godine zajedno sa lokalnim izborima, koji su za najveći broj lokalnih samouprava u Srbiji, da će tada ići novi parlamentarni izbori. Moguće da će biti ponovljeni izbori za grad Beograd, ali mislim da do tada izbora nema i ne spremamo se za te izbore. Mi smo zaista preokupirani u ovom trenutku ovim najvažnijim pitanjima. Jel šta znači meni, da li ću ja biti sutra gradski odbornik ili uzeti 5 ili 7 mandata ili 10 ili 25, ako dozvolimo sad ovakvo nacionalno poniženje i ovakav nacionalni gubitak? Kosovo i Metohija, znate, jeste naša i duhovna i moralna vertikala, ali i naše najvažnije ekonomsko pitanje. Ja vam garantujem da onoga trenutka, ako se ovo sprovede u delo, pa oni će odmah postaviti i pitanje i ratnih reparacija i toga da smo mi genocidna država. Znači, svega će tu biti. I sve je to povezano i ne može se gledati usko, stranački, politički, interesno, daj da vidimo ovo ili ono. Ako ovo dozvolimo, dolazi do potpunog rastakanja Srbije i mi sad svu svoju snagu, svu svoju energiju usmeravamo ka tome da se ovo zlo koje se nadvilo nad nama spreči. Ćutanje crkve.
Nekoliko puta ste spomenuli da će doći na vaš protest ljudi iz Crne Gore i da su oni zapravo začetnici onih litija i često se upoređuje da Vučića pored litija i ovaj litijum može da obori sa vlasti, međutim ćutanje crkve je vrlo glasno. Kako vi to ocenjujete? Jeste velika razlika jer Milo Đukanović je ušao u sukob sa crkvom, a Aleksandar Vučić je u najvećoj meri potčinio crkvu i koristi je i u medijske svrhe i za ostvarenje svojih političkih interesa. Ja se nadao da će Porfirije smoći snage da predvodi svoj narod. Crkva je vekovima bila ta koja je okupljala srpski narod, bila ta koja je, da kažem, bez ustručavanja govorila ono što narod želi, ono što narod misli. I mnogo je i sveštenika i monaha i u krajnjoj liniji i neki patrijarsi su stradali. Neki su trovani, neki su, da kažem, na neke druge načine likvidirani batinama i ovako i onako, boreći se za srpski narod. Ali ti ljudi i svi arhijereji i patrijarh su se zavetovali ne samo Bogu, oni su se zavetovali i ovom narodu. I oni moraju, znate, ako su iskreni u veri, oni moraju biti spremni da stradaju svakoga trenutka i za veru i za narod. Ja ne razumem čega se oni plaše, ali isto tako ne razumem i kako je mogao Porfirije da da autokefalnost, kako on kaže, iako čak ni to po kanonima nije moguće, autokefalnost Makedonskoj pravoslavnoj crkvi i kako je mogao da se odrekne hramova, nemanjičkih hramova, nemanjičkih svetinja, srednjevekovnih svetinja naših na teritoriji Severne Makedonije. Ja od čoveka koji se toga odrekao, ne očekujem da će braniti srpske svetinje ni na Kosovu i Metohiji. Ali se nadam da će neke vladike, neki episkopi, smoći i hrabrosti i snage i mudrosti da javno kažu ono što većina sveštenika i većina ili sav narod, verni narod misli. Nekoliko je sveštenika i prevashodno iz ovih tamo eparhija koje pripadaju, u koje su u Crnoj Gori izašlo. Ne znam da li ste čitali tekst protojereja Jovana Plamenca koji je napisao, koji je zaista fenomenalan. Izašao je i Mihajlo Backović, izašli su još neki. I rekli ono što apsolutno, mislim, sav narod misli i svi verni ljudi misli. Nadam se da će neko od vladika izaći i to reći, jer čim je patrijarh Porfirije morao da izađe i da kaže da ne treba niko crkvu da uči kako se brani Kosovo i Metohija, pa imali boljeg dokaza da je potrebno. Imali boljeg dokaza da je narod nezadovoljan. Da narod upire prstom u crkvu, da narod očekuje da crkva jasno kaže da li je za Kosovo i Metohiju u Srbiji ili želi da prihvati garancije onih koji ruše njene hramove i njene svetinje i one koji tvrde da smo mi došljaci na tom prostoru. Mi smo predvideli šetnju nakon ovog skupa 19. marta i ona će ići od predsjedništva, jer to je prava adresa, do patrijaršije, do saborne crkve i do patrijaršije, da se i tamo obratimo našim duhovnim pastirima. I to je ono na što imamo pravo kao verni narod. Znate, ovo nije rimokatolička crkva, iako bi neki voleli da to budemo i da tako funkcioniše Srpska pravoslavna crkva, pa da papa, odnosno da patrijarh bude ono što je papa, predstavnik Boga na zemlji koji je nepogrešiv i u Vatikanu je papa, on je poglavar i duhovni, ali i izvršne, zakonodavne i sudske vlasti. On odlučuje o svemu. Mi imamo pravo da pitamo patrijarha zašto nije u svoj narod? Zašto nije u svoj narod na Kosovu i Metohiji? Zašto je
u Njujorku? Zašto obilazi Sjedinjene Američke Države? Zašto ide na fest? A nema vremena da primi narod sa Kosova i Metohije. Ma ne treba oni da ih prime u Beogradu. On treba da bude dole sa njima danonoćno. Setite se Patrijarha Pavla. Setite se Mitropolita Amfilohija. Setite se Vladike Atanasija. Da li mislite da bi oni sada ćutali? Ja mislim da ne bi. I naša je dužnost i kao ljudi i kao vernika da progovorimo. Zašto oni ćute, ja ne znam, ali znam da je to ćutanje sramno. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama. Eto, i pre sretenja sam vam rekao, reći ću i sada. Dođite 19. marta, 12 sati, ispred predsjedništva, ako vam je stalo, bit će tamo Nemanja Šarović. Dođite, evo, ako mogu ja da se ubacim još jednom pri kraju. Idite na svaki skup. Da. Ako vam se ne sviđa niko od ljudi koji prave skupove, pa napravite vi svoj. Mora biti skupova širom Srbije, mora ih biti svaki dan. Moraju biti danonoćni. Drugačije se pobediti neće. Naši preci su prešli Albaniju, pa u jurišu probijali Solunski front i oslobađali i Kosovo i Metohiju, Srbiju. Nama je teško, mi gledamo u nebo da li ima kiše taj dan, da li duva vetar i da li ima neka dobra utakmica u to vreme. Ljudi, ako tako nastavimo, mi ćemo nestati kao narod. Svako mora pokazati, da kažem, sebe i pokazati se na ovom pitanju. Dođite, neka cirkuliše politički život, pokažite svoj stav, dođite i 17. dođite i 19. ali pre svega gledajte KTV televiziju, emisiju Bez ustručavanja. Hvala vam na gostovanju još jednom. Ostanite uz KTV. Hvala što nas gledate. Bez ustručavanja.